da je ta koja itekako kreira i na kraju utiče na to kako će ovo društvo izgledati i čini mi se da je ova dva dana u okviru tako ovog našeg sajma koji smo nazvali Serbia Visions ili vizija Srbije jeste prilika da se taj dijalog održi. Privredna komora Srbije uvek i sama kao organizacija učestvuje sa svojim prezentacijama, sa svojim dakle panelima i ove godine ćemo predstaviti uslove za franšizno poslovanje. Već drugi put organizujemo ovaj događaj gde smo okupili 60 organizacija u kojima rade ljudi koji su angažovani na raznim poljima, a zajedničko im je da pokušavaju da neke stvari u društvu učine boljim. Okupljanje svih njih na jednom mestu će biti, bar se tako nadamo, nešto nalik festivalu civilnog društva.